Dobar vam dan, lepi moji i najljepše moje. Htjela sam danas da vam pokažem, da vam prikažem letnju neku onako light salatu koja se jede hladna, manje više, menja obrok i zahvalna je, ukusna je, šta ja znam. Za nju vidite šta vam treba. Treba vam jedno pakovanje ovih spiralica, kačkavalj, šunka, mladi luk koji u ovom slučaju nemam, ali imam prazilog, fora je da bude zeleno, jedna paprika crvena, jedna žuta ili zelena, kiseli krastavac, pavlaka klasična, pavlaka tečna koje ima, koje nema nikom ništa i majonez. U celoj priči jedino što treba da se uradi je da se obari testo. Kad se obari testo, ovo sve ćemo naseckati, pomešati, ove 3 stvari ćemo da izmutimo, da dodamo biber, so i imamo jednu finu obrok salatu. Evo, provrla nam je voda. Sad ćemo da stavimo... Zašto stavljamo baš ovu testeninu spiralnu? Zato što ona najbolje upije bilo kakav sos, nešto što se stavlja u nju, ona ovim spiralicama praktično upije sve ono što treba. Može tu i one pene rigate i šta god, ali ova se pokazala kao najbolje za ovaj recept. Znači, evo, naseckali smo ovde, ostao mi je još samo krastavac i pomešat ćemo onda sve zajedno, a ovo na drugu stranu promešamo sa testeninom i završili smo. Znači, uopšte ne znam tačne mere, niti vam trebaju tačne mere. Videli ste, 5/6 krastavaca, ja mislim da ovde je bilo 200 grama kačkavalja, otprilike isto tako, 200 grama šunke. Rekli smo trebaju nam zeleni kolutići, pa umesto mladog luka stavili smo praziluk i imali smo jednu crvenu i jednu žutu papriku. Znači, potpuno radite s onim što imate, kad imate i koliko imate, tu nemate promašaja s ovim šarenim salatama, to uvek bude ukusno. Sad ćemo da promešamo sve ovo što smo naseckali, ovo sve ide jako brzo, bukvalno dok se obari testo, mi smo naseckali ovo. Poenta je da bude šareno, da bude veselo i bit će i ukusno. Kačkavalj, a u drugu posudu ćemo da promešamo pavlake i majonez. Ovo je ova kravica od 400 grama. Stavit ću pola za početak. Stavit ćemo majonez. Skinjem joj. Kako? Nogama da držim kameru. Muškarac nikad nema vajde. Pa i sad. Ovako. Pavlaka, majonez. Stavit ćemo bibera. Stavili smo biber i stavit ću ovu tečnu pavlaku. Kažem opet, samo zato što je ima. Nije nužna. Da mi se ovdje. Stavit ćemo soli.
Sad smo preručili ovo. Treba će vam nešto poveće kad budete mešali, pošto ovde ima dosta mase. A videli ste, pomalo, po 200, po 300, po 200, po 300 i onda ispadne gomiletina. Znači, evo sad smo ovo stavili ovde. Sad ćemo da pomešamo. Ćemo da sipamo testo. I da promešamo lepo. Evo je naša letnja salata. U ovo možete opciono da dodate i recimo kukuruz, ona iz konzerve ili varen kukuruz, isto tako nešto. Šaka, dobro u redu je, ješćeš posle, pusti. Sad ćemo da je malo našminkamo, a vi probajte kod kuće, kažem vam milioniti put. Improvizacije, znači s čim imate, kako imate, ovde nemate mnogo promašaja, potrebne su vam ove stvari da to bude, da ima šmek, a unutra šta naseckate, što više stvari to bolje. Ljubi vas i voli vaša Zorka. I lepi moji, i puno lepe moje. To bi bila naša salata. Ne znam se šta je šarenije, da li tanjir, da li salata, da li pozadina, ali sve je too much, ali salate nije too much i ljubimo vas i volimo, gledajte nas.